Da, to je neprocenjivo, neprocenjivo. Mi smo na početku nije dolazio ni na treninge, ni na utakmice, sakrivali smo mu i lice, bio je previše mali. I onda je on posle kada je skapirao, pa me gleda na TV-u i sve, i onda je počeo da traži da dođe. I onda smo se dogovorili da ćemo da ga vodimo i onda kad je već u publici, onda on posle utakmice hoće da uđe na teren i to je neprocenjivo kada vas vaše dete zagrli posle tako jednog napora, da li je pobeda ili poraz, potpuno je nebitno. To je čista ljubav, to je čista emocija i momentalno ide osmeh na lice, potpuno je nebitno kakav je rezultat. Tako da je on unosi drugačije svetlo u celu ovu priču, fenomenalno.